Jevreji u celom svetu govore kako je ružno biti antisemita. Ispade da su najgori antisemiti političari u Izraelu, koji Pfizerovom vakcinom prisilno vakcinišu sve Izraelce. Znam da sve Pfizerove vakcine nisu iste. Možda su bolje za Izraelce, a možda su i gore. Možda su Izraelci žrtveni narod koji treba da se žrtvuje Bogu Mamonu, Bogu Pfizeru i da nestane. Ti američki Hazari zaista sprovode zaveru čak i protiv Izraelaca. Izraelci se bune. Da li će pasti Benjamin Netanjahu kao novi Hitler ili će Izraelci ćutati? Videćemo da li imaju ono među nogama kao što verujemo da imaju.